Vidi, ovo je velika stvar za, za ceo ovaj kraj, za ovu plodnu Mačvu. Prvo, ti ste od 40 godina imali deponiju. Tako je, da, od 80. godina. I Mačanski, Pičinović, Šabac i sva šabačka sela pripadaju ljudima koji u njima žive i radi. Tako je. Vredi boriti se za njihovu slobodu. Vredi boriti se za priliku da svojoj deci i unucima ostaviš čistu životnu sredinu. Tako je. Da im ne ostavljaš smeće. Da, nego da im ostaviš nešto na osnovu čemu oni mogu sutra da grade svoju budućnost. Tako je. Radili smo ovaj put koji smo čekali 50 godina. Deponiju 40 godina. Saniramo, sarjeli smo dom iznutra, uradili asfalt i se sredstava pošuderisali 10 km atarskih puteva. Dakle, kakav je to doprinos? Da svi zajedno budemo ponosni. Tako je. Da za 4 godine živimo još bolje. Nadam se da ćemo... Brko, Šabac je naš.